Hoćemo da počnemo da čitamo aforizme. Učitelj kaže da su dinosaurusi živeli u doba kreda. Čovjek se verovatno pojavio u doba flomastera. Ja i baka se oduvek igramo od ćorave bake, ali se ona u zadnje vreme baš uživela u ulogu. Mama kaže da je tata pao na njen mod. Pogledao sam mamu i modrica joj se uopšte ne vidi. Političari su u stvari zubari. Tata stalno priča da oni iz usta vade. Sanjina mama je pevačica. Ona ime isto što i mama, samo mnogo veće. Da bi zdravije odrastao, tata mi je zabranio kompjuter i dao da čitam Snežanu i 7 patuljaka. I već posle 5 dana prestao sam da jedem jabuke. Šta nam učitelju vredi što stalno igra lotu, kad izvlači samo moje uši? Kad tata gleda dnevnik, kaže da je 90-ih džabe duvao u pištaljku. Nisam znao da je tata bio fudbalski sudija. Mama mi je nekad pričala bajku o 3 prase. Od kad radi u Herbalife-u, priča mi bajku o 3 makrobiotičke alge.